Dobro, kao prvo da čestitamo imendan svim Jefimijama. Sa tim lepim imenom i retkim. Ima i ovdje neka isto tako. Da bude sve blagosloveno. I u ovom i onom životu. Eto, posle ove lepe, hvala Bogu, vizantijske liturgije, kad smo se napojili i duhovno, a i estetski, moram da kažem, jer estetika je jako važna u bogosluženju. Nije za džabe vrh Ruske imperije u ona vremena kad je otišao, kad je iz paganskih vremena pa razmišljao koji će vero da primi, da li judejsku ili islam ili hrišćanstvo, i našao se u Carigradu u velikoj crkvi Svete Sofije i prisustvovali su svetoj liturgiji onako kako samo to Vizantinci, Grci umeju, i tu je definitivno bio poražen lepotom, dubinom i naravno ne samo lepotom, ne samo melodikom, nego iz te lepote melodije i sklada oni su zapravo shvatili da je to zaista prava vera i da je Bog tu sa njim. Jer da je Bog tu i lepota i dobrota. Kalos na grčkom znači i dobro i lepo. Jer u suštini ono što je zaista dobro, to mora biti lepo. I ono što je zaista lepo, to mora biti dobro. Ali u pravom smislu. Ima lažnih lepota koje su duboko u sebi rugoba. I ima nečega što je pomalo i ružnjikavo, a što nosi u sebi neopisivu lepotu. E to je ono božansko, što je često skriveno. I eto tako, pratim, hvala ti. Kao što znate, pratim i šta se dešava u svetu i tako. I jedna strana kaže, pobeđujemo, dobijamo, na bojnom polju ovoliko smo uradili, ovoliko smo uradili. Drugi opet kažu, dobijamo, pobeđujemo sigurno, ovoliko smo, onoliko smo. Ovi su agresori, ovi kažu, ovi su nacisti, ovi kažu, ovi su cionisti, ovi kažu, ovi su prokleti Arapi, muslimani, ovi kažu Srbi, cigani, ovi kažu, nemam pojma, Hrvati, ustaše, ovi kažu Šiptari, ovi kažu ono, ovi kažu ono. I svako je u pravu. O, nemoj da mislite. Svi su oni u pravu. Niko nije u pravu. I niko nije pobednik. Makar ne znam koliko vojski i koliko frontova dobio i pobedio. Ovo u čemu mi živimo, to je poraz celog sveta. Ceo svet je poražen. Nije bitno uopšte ko će na kraju da pobedi tim ludilima koje vladaju po svetu. Svi smo poraženi. Svi smo duboko, strašno, užasno, kao civilizacija, kao ljudski rod, smo poraženi. U Ujedinjenim nacijama Netanjahu grmi, preti, silan, ima za sebe celu Ameriku, ima za sebe oružje, ubija, proliva krv. A Hristos im je došao, Mesija, koga oni čekaju. Davno je to bilo, previše od 2000 godina. Došao je i ponudio rešenje. Ali nisu ga prepoznali, nisu ga prihvatili, ubili su ga. I od tada strašno stradaju. Užasno. Rasijani su po celom svetu. Pate. Nema šta. Nemaju svoju državu. I konačno tamo
ubrzo posle drugog svjetskog rata, britanski i američki Jevreji odlučuju da konačno steknu sebi državu. Bila je varijanta da budu u Ugandi. Uganda velika, pustinja, prazna, ne kakva crna pustinja, plodna, ali ne, mislim, ogromna zemlja. Mogli su imali komad da naprave rajnu zemlju. Ali razumem, znaš, ipak Jerusalim, sveti grad, svima nama, i nekako oni nisu mogli da vide sebe van Izraela. Mislim, to ima logike, ali u Ugandi su mogli da naprave raj. A sada je pakao. I svi koji ne prepoznaju Mesiju, oni žive u paklu. Možda to spolja ne djeluje tako. Kad se prošetaš Jerusalimom, to je tako bogatstvo. Ja ni u Njujorku, ni u Los Angelesu nisam vidio. Ima onaj tačno blizu zidina starog grada, ima jedan, kao jedan koridor, jedna kolonada, velika. Najskupocenijih prodavnica na celoj planeti. Nisam baš bio na celoj planeti, ali sam većinu video, ona nema nigde. To su dragulji, to je bogatstvo, to je, sve su se pare slile u Izrael. Oni, nažalost, žive još uvek u starom zavetu. Oko za oko, zub za zub. I kad su došli u obećanu zemlju, rečeno im je da pobiju sve okolne narode. To je tada bila Božja zapovest. Jeste strašno? To je stari zavet. To je tako i kvit. Ali, dolazi Mesija. Mesajah. Mešaja. Mešijah. I kaže, dosta, gotovo to sada. Nema to više. Ubijanje, osvete, i tako da. Ne, sada dolazi zakon ljubavi. I on je hteo da donese zakon ljubavi i da su ga oni poslušali, koji su bili prvi pozvani. Sada je bio raj. Ali sada je pakao. Tako da, šta će biti, ne znam, ali anali govore da nijedna izraelska država jevrijska nije trajala duže od 70 godina. Ova je tu negde blizu. Šta će biti, ne znam. Nikom neće biti dobro. Nikom neće biti dobro. Ni nama ovde koji smo relativno daleko, ni njima tamo. Mržnja. Tamo u Iranu vidiš veliki pano. Ogroman bilbord. A tu ispred sede ovi njihovi ajatolasi. A gore je naslikana ovako velika šaka i drži raketu. Onu bojnu glavu, bojevu glavu. Umesto da drži belu golubicu ili krst kao znak pobede, ljubavi, bilo šta. Tako da ponovo dolazimo do toga da je propala misija Sina Božijeg. Naravno, ako u jednom srcu se on uselio i ako je jedno srce spasano, njegova misija je potpuno uspela. Ali ne žele da njegova misija uspe. Ni sami ne znajući, ne prepoznajući da su pod dejstvom tamnih sila, nečistih, bestelesnih, umnih energija zla, jer nisu zaštićeni. Nemaju telo i krv Hristovu u sebi. Nemaju molitvu, nemaju pokajanje, nemaju ljubav, imaju samo mržnju. Ne samo Jevreji, svi drugi. Oni tamo kad došu u Izrael, oni nikog ne vole, čoveče.
Oni ne vole da im tamo bilo ko, oni samo hoće oni tam, samo tam i da budu. Na pijaci, na ulici, u banci, u menjačnici. Svi te mrko gledaju, čovječe. Dobro, dušo, sad ja ovako, ali što? Kakve veze ima, mislim? Što? Treba mrko da me gleda. Budi civilizovan, čovječe. Jer smatraš da si izabrani narod, da si elita svetska. Pa budi iznad toga, čovječe. Starija žena, obično obučena, ko naša ove neke? Na pijaci, kupuje luka, vidi mene i besni. Get out of fuck these Christians, fucking Christians, get out of here. Ko ne zna što se dešava, čovječe Bože. Teško ti je. Duboko te zabolelo, čovječe. Što se desilo? Nema blagodati. Kad nema blagodati, mržnja. Smetaš. Jer opominješ da su njihovi oci davno zabrljali stvar. I nisu svesni da su pod dejstvom nečega sila, ne samo oni, nego ceo svet. I niko od nas nije pošteđen. Pre neki dan, mislim da je baš bilo na vozdiženju časnog krsta, ili čak ne. Četvrtak, liturgija nepraznična, da kažemo, obično, mada nijedan je obično. Služim ja, opušteno, sve lepo, nema naroda, samo mi. Mada, daleko ću da kažem da nije opušteno kad su je narod tu, ali specifično je samo kad je monaško bratstvo. I u momentu kada se priziva Duh Sveti, u tom trenutku, on ti kaže, pa kakav bre Duh Sveti? A nema bre toga uopšte. Šta ti je bre? To su izmislili tamo neki stari. Radi performansa, radi super izlaka, digneš ruke, tako i to sve. Onda narod to kao, eto, pa je pokoran. Kakav bre Duh Sveti? Nema to. Trgneš, čoveče Bože. Ali znaš da je smrdljivo đubre prišlo. E sad zamisli ljudi koji nemaju pojma o tom metafizičkom, nematerijalnom svetu. On to odmah prihvati, kaže, pa da, pa nema Duha Svetu. Ko je to? Pa naravno. Jel, to je čedo tvoje, to kad ti prihvatiš, to je, znaš, to je slatko, on ti je to ubacio ne samo kao ideju, nego kao da ti to ti rodio. I tako su jeretici zapravo uništili, uništavali. I nisu uništili, nikada neće uništiti. A su sebe uništili. I sveti oci kažu, to je samo savršenima. Pripada da se on, da on uđe sad u konfrontaciju, da on kaže, ma šta ti meni, nema toga svetoga. Nego ignorišeš. Nešto. Neka on trbunja, ti ideš dalje. A neprijatno. Neprijatno je. Znaš, kao da ti zagrebe srce. Ne odustaje. Nikad neće odustati. Pa vidi on da na to nije uspeo da me da kažemo, ne znam, šta je hteo. Pa sad kreće drugačije. Ništa, prošlo je to, ja kažem, Gospode, nagne ovaj smrad od mene. Duše sveti, ti me vodiš, evo, 35 godina aktivno, 64, bez tebe ne bi bio živ. Nastavljam dalje da služim. Pa onda kaže, što lepo pevaš. Što imaš lep glas. Kako lepo odgovaraš. Svi su zadivljeni kako ti služiš. Pa onda kaže, vidiš kako lepo izgledaš. Ako si ispijen, ako mršam bled. Pa sad, brate. Baš mora toliko da se... Da se... Viš kako si tanak.
pravi monah. Svetac. Svi su zadivljeni kako izgledaš. Svi su duboko sigurni da, da si svet. Pa onda samo kako ti odežde lepo stoje, kako si izabrao lepe boje. I tako ne prestaje da truje, jer ti stalno podilazi pod srce. I onda na kraju kažeš, Gospode, ti znaš da sam ja ništa, da samo smrad, koji nekim nepojmljivim promislom postavljam pri tu trpezu časnu. Odagnaj to od mene. A palim se na to, znaš, prija to. Znaš, pa kažeš, jeste stvarno, viš kako. Nije baš svaki romonah tako lepo da peva. Pa ima ih i debelih. A ja nisam. Užas. Užas. Ali nema nam druge nego da se krvavo i grčevito borimo protiv takvih pomisli. Koji nas uzdižu, koji nas hvale, kvare, konfrontiraju nas sa drugima, jer šta ti meni, bre, pa znaš ti ko sam ja? Ja sam, bre, Arsenije, čač. I onda dođe mir. Nastavi liturgija dalje da ide. A setiš se kakav si bio. Setiš se u kakvom si se pogani valjao. Pa blagodariš što te spasao, što ne znaš uopšte zašto. I onda se setim svojih pokojnih prijatelja i prijateljica. Pogotovo onog jednog, Dušana Gere iz one knjige. Pa hoću da puknem od muke što nije živa. Hoću da umrem od tuge što nisu živi. Što ih je grešni život na čelu sa heroinom sve pokosio. Pomislim, teče liturgija, ja u drugom nekom svetu. Kako bi lepo bilo da je živ, da živi sad tamo gde je živo, u Parizu, u Kanadi, u Los Angelesu, nemam pojma. Pa da dođe, pa da se vidimo, pa da se sretnemo, pa da se stegnemo, pa da pričamo o životu, o proteklim vremenima, o životu, o svemu. Da mi on ispriča kako mu je tamo, šta radi, kako pa. Pa da pokažemo slike jedan drugome. Kako je kog pramcu otišao, kako je napredovao. Pa da se zagrlimo čvrsto. Da se ne puštamo. Ali eto. Naći ćemo se tamo. Naći ćemo se tamo. Znam da mu je duša bila čista i dobra. Ali smo bili robovi. Nije imao ko da nas nauči kako da se zaštitimo. Prokleti komunizam, prokleto bezmožništvo, prokleta tadašnja Jugoslavija koja nas je tako napravila, bez Boga. I onda opet radost. Znaš zapravo da je sve dobro. Uzo ga je. Vreme je bilo. Možda da ne bi još više postradao. Imao je dobro srce. Njegova majka kaže da je u zadnjim danima, kad se vratio iz Pariza, kada je više nije mogao ni tamo, vratio se u Beograd. A ja sam mu još iz Amerike, iz manastira, oštampao molitve, plastificirao i poslao poštom. Tada još bio u Torontu i onda je u Parizu došao. Kaže da su mu stajalo na stolu. I da tražio se pričesti pred smrt. I se pričestio. Možda se nikad nije pričestio. Ili ga balo pričestio kad je bio mali. I on, i magi. I magi se pričešćivala na kraju. Pevala u horu.
mnogi od njih, ne svi, nažalost, ali bez obzira, verujem da je i Milana i Čavketa, i da je Bog svi njima oprostio, a ja se za njih molim, evo, već 35 godina. Često sa, pa skoro sa krvavim suzama, a na liturgiji svakako. I onda radost, jer postojimo, jer postoji postojanje. I oni postoje tamo, apsolutno, isto kao mi, možda još više. I mi postojimo ovde. Sve postoji. A moglo da ne postoji. Moglo ništa ne postoji. Osim Boga, naravno. Ali on nije teo tako da bude. I onda, kad se pogruziš, pa kad shvatiš kako je, kako smo svi jedno, kako je sve jedno, kako je, ne da je sve jedno, nego da je, da smo svi i sve u svemu, da smo jedno i da svi postojimo i da smo u jednoj neprestanoj komunikaciji, ako ne govorom, onda životom. Evo, pokušam da kažem nešto, ne mogu. I na kraju sam napisao. Ja ne znam, ovo nije pesma, ovo je neko filozofsko razmišljanje, ali morao sam da napišem. Postojanje. Hvala ti što postojiš i što sve postoji. Hvala ti što postojiš i što postoji postojanje. Hvala ti što postojim kao delić opšteg postojanja. Hvala ti za postojanje koje umire i nestaje. Hvala ti za postojanje koje se rađa i nastaje. Hvala ti što sve postoji, a moglo je da ne postoji. Hvala ti što jesam i što mogu da izgovorim hvala ti. Hvala ti što si mi podario da mogu da mislim. Hvala ti što mogu biti svestan da sam svestan. Hvala ti što si sve tako božanstveno osmislio. Hvala ti za savršeno nesavršenstvo savršenog. Hvala ti što sve propada i što je sve večno. Hvala ti što je sve prazno i što je sve puno. Hvala ti što si svuda i što te nigde nema. Hvala ti što sam tu i što me neće biti. Hvala ti što ničeg nije bilo i što je sve postalo. Hvala ti što sve može da nestane, a što nestati neće. Hvala ti što sam tu i što ću s tobom večno biti. Hvala ti što postojiš ti i što postoji sve. Hvala ti što postoje svi i što postojim ja. Hvala ti što ćemo ti, sve i svi, jednom biti jedno. Hvala ti što ćeš ti jednom zauvek biti sve u svemu.